Treba učiti od pametnih ljudi, a ovo je priča o čoveku koji prodaje, kako on tvrdi, a verovatno i u pravu, najjeftinije vino na svetu, ali nije da smo otišli kod Dragana Aleksića, poljoprivrednog stručnjaka, da snimamo priču o vinogradima, niti o vinima, nego o privrednom čudu koje on napravio, uključujući i to najjeftinije vino na svetu. Naravno, radi se o vinari Aleksić i sada mnogi koji su kupovali njihovo vino, koje je dobrim delom odavde iz ovog vinograda, verovatno imaju zamerku na ovu izjavu, jer nije baš da su vino odavde, mada su povoljna, najjeftinija na rafovima polica, pa tu dolazimo do čuda. Ni sada problem je što kod nas ta vinska kultura nije baš razvijena, da ljudi shvate što Aleksić ima od priznanja, uključujući nekoliko zlatnih medalja sa dekantera, i to verovali ili ne za tamljaniku, i to verovali ili ne za penušavac napravljen od tamljanike, šampanjac. Ali recimo, to je kao da smo otišli u neku fabriku automobila u Kragujevcu i saznamo da je Zastava osvojila sve moguće Grand Prijeve i američki NASCAR. I prosto sve što može da se u motosportu osvoji, pa to je Aleksić uradio u vinarstvu. Dakle, ne postoji svetsko takmičenje vina, a da nešto znači u tom svetu, a da on nije osvojio nagradu. I proporcionalno broju nagrada, ovo je čovek iz Vranja koji dolazi iz sasvim drugačijeg posla, iz stočarstva. On je vrhunski stručnjak za ishranu životinja, što nije beznačajno za ljude koji se razumeju u prirodne nauke. Generalno, sve to povezano, sve to neka fermentacija. On prodaje najjeftinije bocu vina koja je na dekanteru osvojila zlato na svetu. Većina ljudi, pa i vinopija, i ne zna za taj dekanter u Srbiji, ali to nije ni bitno. To je kao kombinacija između Wimbledona i Australijan Opena u tenisu. I na sreću, to je to takmičenje gde se sve odvija pod šifrom. Vrhunski stručnjaci nemaju pojma čije vino piju, i da u polju šali kažemo sva sreća, jer je pitanje da znaju da je ono što piju iz Srbije, da li bismo dobili te nagrade zaista, jer bi uvek postojala neka psihološka prepreka da smo mi ipak iz Srbije i da ne možemo da dobijemo zlato na dekanteru, ali Aleksić je to uradio. Ali nije čak ni to tema, tema je to što je Aleksić napravio, dakle, privredno čudo u Vranju preko poljoprivrede, što je praktično nišćega digao 60 hektara vinograda, što je pokazao da to može da to uradi ovde u Vranju. 5 km samo ima ovih svetiljki oko vinograda, dakle ove ograde, ovo je ogroman kompleks, i da je ova klima naravno fantastična, da je nema ni mediteran, to je on dokazao, jer optimalno za vinograd to je brežuljak i planina, hladan vazduh noću, topao vazduh danju i obilje sunca, a to Vranje ima. Ovde se proizvede oko 600 do 700.000 litara vina u vinariji. Vinarija Aleksić je postala ozbiljno pravno lice koje ozbiljno pokreće poljoprivredu i privredu Vranja. Ali ostalom, bratite pažnju i na to da vam je neko pre samo 10 godina uopšte spomenuo Vranje i vinogradarstvo, samo biste mogli da pitate kada u srednjem veku, možda, ali on je za manje od 20 godina uspeo da postavi Vranje na svetsku mapu što se tiče vina, i sve se zapravo tiče u stvari žene, konkretno njegove i ćerki, koje su u stvari te koje vode vinariju, jer možete li ostalom da zamislite idealniju i stranstveniju kombinaciju od pčinje i Dalmacije, tu sve puca od strasti, i tako su u stvari i nastala ova vina iz te ljubavi između gospodina Aleksića i njegove supruge. Dugačka priča, ali se sve to dešavalo za nekih zadnjih 20 godina, jel? Moja supruga je iz Dalmacije, od 85. godine su cela njena porodica, pa i familija malo i šira, ili dobar deo familije su prešli iz Dalmacije u Srbiju. Obzirom da smo navikli pre toga da pijemo dalmatinska vina, ali nismo ih imali više mogućnosti da ih pijemo, jel? Onda smo rešili da proizvodimo vino iz ovih naših krajeva. Tako smo krenuli skromno sa nekim inox posudama koje smo nešto i sami pravili. Napravili smo par stotina litara vina, brže smo ga popili nego što je isfermentisalo. To nas je motivisalo da nam dobro ide, da je ta tradicija, znanje koje su njeni roditelji, odnosno njen otac, doneli iz Dalmacije, nas je ohrabrilo da možemo da radimo i više, i tako je krenulo. Od 20.000 litara ni za tržište, ni za kuću, i krenulo nas je. 2006. godine je prvi zakon o vinu, kada je bila obaveza da se registruju i oni koji proizvode za svoje potrebe. Mi smo ispoštovali sve to, registrovali se. 2012. godine ćerke su završile školu, ili najstarija ćerka, i onda smo krenuli ozbiljno da se bavimo proizvodnjom vina. Za tih, eto, 12-11 godina, one su napravile ogroman uspeh, to je već na nekih 600-700 hiljada litara vina
godišnje se proizvede i proda, ne samo proizvede. Ali put od jednog prohronskog suda do vinarije koji ima kapacitet i milion litara je jedno, a sasvim drugo kada je Aleksić odlučio da krene u podizanje 60 hektara vinograda. To su, koliko nam je poznato, najveći dakle vinogradi na jugu Srbije, 60 hektara na jednom mestu vinograda, preko 5 km, kao što smo rekli, samo ogradi i svetiljke okolo vinograda, i to na ovom kompleksu zemljišta. I to je avantura svoje vrste, jer niko nije ni znao da li ovde može da tako dobro uspeva vinova loza, i pokazalo se da može, naravno, ali su morale se uraditi neke jednostavne stvari koje su još uvek u Srbiji egzotične, na primjer navodnjavanje vinograda. Ovde se ide na redukovanu rezidbu, to je jedan luk i oko 10, da kažemo, lastara, međutim, pored toga, Aleksić je insistirao da se uradi navodnjavanje, a recimo svi iz njegovog okruženja su bili protiv. Mi smo prvi put ove godine posvetili tome pažnju, navodnjavanju vinograda, još kad smo bili u Crnoj Gori, a to tamo postaje redovna stvar, standard. Vinograd bez vode ne može da nalije bobicu koliko bi trebalo. Vinogradari u Srbiji bi morali da počnu da o tome razmišljaju. Drugo pitanje je sortiment koji se na ovom terenu, po mišljenju Aleksića, pokazao koja su njegova iskustva. Deca su bila protiv. Tata, ti večito nešto ulažeš, večito investiraš, pa daj više, ko još sadi vinograd, ko u vinogradu radi navodnjavanje, loza je biljka otporna, ona ne traži puno vode. Ali nije tako. U vremenu suše, jul, avgust, kada su temperature 40 stepeni, zemljište je tako da puca nogu, može čovjek da slomi ukoliko nema neke obrade i nema navodnjavanja. Mi smo vidjeli prošle godine, smo osjetili jako dobro kad je bila ona suša, da je vinograd pobacio u svemu. Počeo je naglo da se suši, ne samo u listu, nego i u samom grožđu. Biljka crpi vlagu i samo grožđe. Imperativ je da imamo dovoljno vlage, dovoljno vode, nažalost nema je u okruženju. Izbušili smo 4 bunara od po 100 metara. Sad smo kupili u jednom delu ove regije još jednu parcelu u samom rečištu. Nadamo se da ćemo imati 4 do 5, možda 6 litara vode u sekundi. To je nedovoljno u onim udarnim terminima. Radit ćemo i akumulaciju od 5-6 hiljada litara, ne bili bili nezavisni od godine. Vi u suštini imate vrlo malo vode, vi ne možete dodati puno vode. Niste čak stavili neke jake kapljače tamo da može to da se odradi, jel? Tako je, nema dovoljno vode. Nema dovoljno vode. 10 litara vode je dovoljno biljci, ali treba u nekoliko navrata. A znači 10 litara je. A to je znači kao u pustinji kad nam jedna kap dobro dođe. Mislim da, ajde, možete da tražite sad laku jajetu, ali svaka sorta grožđa može da da jako dobre rezultate, ali moramo da ispunimo sve uslove. Ovdje kako ćemo ih i u Vranju naročito, a pobog, imamo. Tako, u Vranju može. Vranje je blizu, jako je specifična klima, hladne su noći, vreli dani, to je idealno za lozu, idealno za kompoziciju svih hranljivih materija koji se nalaze u vinu, za mineralni sastav vina i za proizvodnju vrhunskog vina, a mislim da to potvrđujemo. Evo. Koji sortiment? Sortiment, sve ono što imamo u proizvodnom programu, od Sauvignona Blanc do Sauvignona Cabernet, Chardonnay, Morava kao domaća autohtona. Morava, tako. Kako je. Kako se ona pokazala kod vas? Morava se pokazala odlično, najmanje zahtevna, odlična biljka, najmanje zahtevna, ali mi smo hteli da imamo od svega onoga što mi, od čega mi pravimo vino. Ja. Tu je Smederevka, tu je Tamjanika koja je uzorna. Neko bi rekao jeftino grožđe, masovno proizvedeno u socijalizmu i tako dalje. Fantastično. Kad radite rezidu drugačije, jel? Fantastično vino. Ako vam kažem da može da bude bolje i od makedonskog, onda sve vam je jasno. Kad smo kod nagrada i sorata, Zlatni dekanter između ostalog dobio za vino koje bi po našim standardima bilo nemoguće, a po svetskim krajnje čudno, jer niko pre nije uspeo da na svetu napravi uspešno, a to je pravi penušavac, šampanjac, dakle vino dobijeno duplom fermentacijom, ali od tamljanike koja spada u muskatne sorte grođa. Svi francuski eksperti su govorili da se od muskatnog grođa ne pravi šampanjac, ali Aleksićeve ćerke su izgurale tu priču do kraja i uspele da naprave šampanjac od tamljanike.
koji je pokorio svet, možemo da kažemo prvi penušavac od muskatnog vina, ali nije ni tome kraj što se tiče mašti i, pa možemo da kažemo, egzibicije u vinarskom svetu, onoga što radi Aleksić, jer koje vino vi smatrate, pa da je onako drugorazredno, ili za vino koje se pije kao špricer, naravno sme Derevku, masovno vino koje se masovno proizvodi, ali znate li šta je Aleksić uradio, napravio od sme Derevke vrhunsko vino koje je dobilo zlatnu medalju, dakle samo je bitno kakvo je grožđe. Pri tome, i naravno da postoji tehnologija, pri tome ponavljamo, najlepše kod svih tih medalja iz sveta je što se po sve to radi, ocenjivanje pod šifrom, dakle svi ti dragoceni italijanski, francuski, nemački nosevi i nepca zapravo pojma nemaju da se u Srbiji Smederevka pije kao špricer, ali kada je uradio što je trebalo u vinogradu i tehnologiju, Aleksić je od toga napravio vino kome je komisija dodelila zlato, ponavljamo, pod šifrom. I pri tome, da se vratimo na ono s čim smo počeli po broju medalja, ovo su najjeftinija vina na svetu, ima da ga mnogi savjetuju da digne cene sada kada je postigao svetsku slavu. Naši ljudi iz Vranja, Pirota, celog tog kraja stoje s četiri noge na zemlji, stare su to zanatlije trgovci. Najlakše je dići cene, to svaka budala zna, a i mnoge rade, ali ono što je teško, to je sačuvati kvalitet, a na to treba da se ide, lako ćemo za cenu. Pa ja moram da priznam da to moje ćerke rade i sve ovo što se postiglo, mislim da je rezultat njihovog rada i njihovog osjećaja za biznisom. Kad smo krenuli da radimo, svi su nas odvraćali, od aromatičnih vina se ne pravi penušavac, odnosno od aromatičnih sorti grožđa. Žuti cvet je upravo takvo grožđe, odnosno tamljanika. Mi smo uspeli da od tamljanike dobijemo i Mirno vino, koje je najprodavaniji brend u Srbiji, mislim na naš brend. A uspeli smo da napravimo penušavac koji je dobio zlatnu medalju. I još i jedan penušavac. I ste dobili zlatnu medalju? I za Smederevku. I to ekstra suvu, koliko vidi? Jest, brut, ekstra suvu. A ne penušavac? Penušavac. A penušavac? Penušavac i od... Šampanjac, dobili ste zlatnu medalju? Tako je. Dva vina. U jednoj godini smo poslali 6 vina, dobili smo 3 zlatne medalje, 2 srebrne i 1 bronzanu. Ovako, jako smo ponosni na tu činjenicu da iz, opet kažem, iz siromašnog, južnog Vranja, gde nikad se niko nije odvažio da neko pošalje na ocenjivanje, a ne da dobije ovako priznanje. Tako da, eto, imamo čime da se ponosimo i pohvalimo. Vi nikad nećete naći vino za 10-12 eura sa zlatnom medaljom u dekanteru. Evo, imate u Vranju. Nigde više u svetu nećete naći takvo vino za te pare. Svako cenu kad dobije zlatne kante. Tako je. A mi nismo išli za tim da dižemo cenu, ostali smo sa ovakvim cenama i to se pokazalo za sad kao dobitna kombinacija. Manja je zarada, ali se količina povećava, imidž vinarije je sve veći, ide dosta robe u izvoz. Tako da eto, ako se nastavi ovako, bit će dobro. Kada uđete u vinariju, koja je inače fantastično i sređena, između ostalog, ovdje imate običaj da znameniti gosti ostavljaju svoje potpise i poruke na burićima i bačvama gde vina odležavaju. I ovdje možete da vidite, to je naravno Barik Sala, da su se potpisali predsjednici nekoliko zemalja regiona, pa i predsjednik Srbije, predstavnici diplomatskog kora i javnog života. Međutim, ono što mi znamo kada pričamo s vinogradarima i vinarima, država nema šta nije davala za vinograde i za vino. Zašto je to tako, da li to ima veze s time što u Srbiji neki ljudi na visokim mestima ga je strast prema vinu, ko bi ih doduše i krivio, ko ne voli dobro vino, ali par od države za podizanje zasada, za opremu i sve drugo, pričamo o ovom sektoru, nije uzeo samo ko nije hteo, svima su se davale pare. Između ostalog i to je doprinalo razvoju vinarije, to pokazuje inače kako subvencije mogu da pospeše jedan sektor, dakle, ali to može da i dalje iskoristi svako. Još jedan naš vinar nije pozvao da se žali, recimo da nije dobio subvencije, dakle pare su upumpavane u sektor i pumpaju se i dalje i Aleksić smatra da jug Srbije treba to da iskoristi ako imate dobro grožđe, evo on hoće da ga kupi. Bili bi prezadovoljni da imamo ljude, kooperante, kojima bi pomogli sa savetima, možda bi i sa mehanizacijom u startu. Vi samo želite grožđe, nije vama, nećete vi zaraditi na nekoj prodaji. Tako je, nama treba grožđe po tržišnoj ceni, bit će im isplaćeno. I što bliže to bolje, tako reći? Iz naše regije. Mi smo ponosni da imamo vino, odnosno grožđe i vino koje je proizvedeno iz ovog kraja. Nažalost, nemamo robne proizvođače, prinuđeni smo da deo grožđe nabavimo iz Makedonije, iz preostalih delova Srbije, ali u Vranju bi bilo za ponos i Vranje bi mogla da bude značajna destinacija, prepoznatljiva po kvalitetu vina.
ali treba da se radi i nije problem država. Država ima više konkursa koje je raspisala, ali nema zainteresovanih. Ljudi se ne odvažuju da se pokrenu i da zatraže podršku, da konkurišu. Ono što kažu, daj da dobijem Bože na lotu, pa da, ali treba da se uplati. Tako i mi trebamo da podnesemo zahtev, odnosno ti ljudi, da se jave ministarstvu. Vinogradarstvo nije lak posao, pa ni vinarstvo, ali kada je blagosloven uspehom, nema ničeg lepšeg i plemenitijeg od toga. Ne bio zalud rimski mudrac se neka rekao, ne razumem ljude koji prodaju vino, šta bolje mogu da kupe za taj novac. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa emisijom, zaista lepa priča s juga Srbije, svaka čast Aleksiću, ali zašto da još vinare, vinogradare,